uglavnom završavamo započete projekte iz ranijih godina, od kojih je svakako najveći projekat ekološko-rekreativni centar Banjica, u okviru kojeg imamo i gradsko kupalište i očekujemo da početkom jula to stavimo u funkciju. Znači, to je najveći infrastrukturni projekat poslednjih godina radnjen kod nas. Od ostalih projekata radimo na projektu, završetku projektu na vodozahvat u Vrelo, znači to je vodozahvat koji snabdeva vodom gradsko naselje Bela Palanka i Prisura. I ostali projekti koji nisu toliko u ovom momentu važni, ali se znači završavaju iz ranih perioda. Ono što bi ja hteo posebno da naglasim i što sam ovde rekao na sastanku sa načelnikom, bitni su naši planovi za budućnost. Mi smo u okviru Evropskog progresa dobili 3 projekta, znači vezano za infrastrukturu. Jedan od najbitnijih za nas, koji ćemo žestoko da forsiramo, to je izrada projektne dokumentacije za kompletnu uličnu rasvetu na teritoriju opštine Bela Palanka. To je vezano za, znači, energetsku efikasnost i to se finansira kompletno iz donacije EU Progresa. Drugi projekat je isto vezan za energetsku efikasnost, projekat za osnovnu školu Ljupče Španac, koji predviđa zamenu stolarije i fasade i pokrivača, pošto je u lošem stanju. I treći projekat je izgradnja kišne kanalizacije opštini Bela Palanka, obzirom da zadnjih godina imamo velike padavine koje prave probleme, pogotovo u ulicama koje su već kultivisane i asfaltirane, a Bela Palanka je ravničarski deo, tako da je problem sa tim odvodnjavanjem. I druga jedna stvar, ono što se isto žestoko pripremimo, to je novi poziv za prekograničnu saradnju. Mi smo do sada imali ukupno realizovanih 5 projekata u okviru prekogranične saradnje sa Bugarskom. Nadamo se da tako i nastavimo i naša su tu iskustva izuzetno dobra i pozitivna. Razgovarali smo s našim partnerima iz Bugarske, pripremamo projekte i očekujemo da se ta uspešna saradnja nastavi. Kad bude poziv, nadam se da ćemo da budemo spremni i to je ono što su naši planovi.